Gospodine Vukoviću, ne znamo dakle pre, kakva je trenutna situacija s obzirom da ima primedbi, da su dolazili ljudi iz Beograda, kakva je trenutna situacija, kakav je njihov uvid i u kojoj meri, koliko ste onako u procentima zadovoljni onim što je urađeno i onim kako je urađeno? Što se tiče javne rasvete, da. Projekat ide nekim svojim tokom. U ovom trenutku smo u tehničkom delu pri kraju montiranja svetiljki. Kreće se sa postupkom izmeštanja ormara i završetak celog postupka jeste projekta, jeste u formiranje celog sistema koji treba da pored tog tehničkog dela ima i taj informacioni deo gde će da postoji, znači, komunikacija sa ormarima, sa centralnom bazom i na neki način da postignu taj osnovni nivo koji smo zacrtali kao jedan cilj celog projekta. Po rečima privatnog partnera, procenat ugrađenih svetiljki je prošao preko 90%. Sada pada dinamika zato što je u tih 10%, možda i manje, su one svetiljke koje su uslovno mnogo teže za montiranje. To su svetiljke gde ne može da se priđe vozilima, nego se ide merdevinama. Svetiljke koje su montirane pored nekih drugih elektroenergetskih objekata, poput trafoa, gde se zahteva isključenje celih polja, celih naselja, da bi se prišlo do tih svetiljke, jer za razliku od zamene ranijih svetiljki, gde je operater, to je ekipa, mogla je da bez gašenja tog polja ili napona da izvrši zamenu, ovde su obimni radovi, pa je i zbog sigurnosti i zbog svih ovih zahteva koji zakon nalaže, to su neke radnje koje su sporije, zahtevnije, a rezultat je manji broj svetiljki koje su zamenjeni. U ovom trenutku, znači, imamo više ekipa koje su krenuli merdevinama da vrše zamenu i to su zamene, na primjer, u Đeramu, ja mislim da je u Prčevcu, da se krenulo po nekim selima. I zbog toga je pala dinamika realizacije, znači dinamika radova ostaje, ali na kraju dana jedna ekipa koja je menjala možda 30-ak, 40-ak svetiljki, danas na kraju dana ima nekih 5-6 svetiljki. Da li si ide i do najudaljenijih sela? U ovom trenutku, ono što smo više puta istakli, zbog toga, zbog dve činjenice, da od izrade katastra koji je bio osnov za javno-privatno partnerstvo, koji je urađen 2017. i sadašnjeg trenutka kad se krenulo, na sreću smo imali situaciju da su puno novih svetiljki ugrađene od strane grada, komunalca, kao i neki svetiljki koje su urađene zbog potreba stanovništva. Imali smo disbalans između tog ugovorenog broja svetiljki i svetiljki koje su u prostoru. Naša ideja je bila da sa tim ugovorenim svetiljkama pokrijemo gradsko naselje i sva seoska naselja, međutim, zbog toga, znači, pojavio se višak svetiljki u prostoru. Mi smo, i druga činjenica da smo videli zbog u praksi da zbog drugog načina i tehnologije osvetljavanja LED svetiljke u odnosu na ranije natrijume i žive, da ima potrebe da se na nekim mestima, i to ne na malom broju mesta, ugusti uslovno rečeno sistem. Mi smo doneli odluku da taj ugovoreni broj svetiljki 6139 na neki način gledamo da završavamo celinu po celinu. Prvo grad, svuda sa svim tim potrebama i sa onim svetiljkama koje su ugrađene, koje nisu računate u katastru, svuda tamo gde ima potrebe u gradu i gde ima tehničke mogućnosti, a to su obično obodna prigradska naselja, da dodamo svetiljke i da otprilike nekih 20-30 seoskih naselja koja gravitiraju u gradskom naselju gde postoje najveći broj sugrađena, znači gde postoji najveća potreba. Potreba je svuda, ali najveća potreba za javnom rasvetom, da na neki način sa tom količinom koju imamo na raspolaganju 6139 završimo. Da kažemo, završili smo grad sa nekih 98-99%, uvek ima neke situacije koje ne možemo da predvidimo. Ovo selo smo završili, ovo, i da kažemo, ostale su nam toliko i toliko seoskih naselja gde nismo, gde smo planirali, ali nismo, zato što smo te količine
uslovno rečeno potrošili. Da. Da li ostavljate prostora da dok postavljaju nove svetiljke, da paralelno sa tim na osnovu vaših primetbi, onoga što nama stiže s obzirom da razmenjujemo informacije, da li ostavljate prostora da oni paralelno sa tim kontrolišu, pokušavaju da nešto promene na vašu primetbu? Sastavni deo ugovora jeste da kad se završe radovi, sve svetiljke koje je montirao privatni partner budu u funkcionalnom stanju. Imao se da da sada neke svetiljke koje postoje nisu, one se menjuju, nisu u funkciji, znači ne rade. One se menjuju novim svetiljkama, sada tu ekipi ili privatnog partnera ili komunalca pokušavaju da utvrde kvar, to sam više puta rekao, da li je do svetiljke, do montiranja ili onom delu, i maksimalno gledaju da, da otklanjaju kvarove, da bi postigli osnovni cilj javne rasvete, da bude u funkciji, da bude u funkciji. Da, dakle, u hodu. Da, u hodu. Da. Ono što, što imamo, da je to živ sistem, da, da on živi svoj, znači da imamo i redovna, uslovno rečeno, pregorevanja, redovne kvarove, i to mora da se na neki način isprati mimo ovog projekta, tako da u celom tom, celo toj situaciji mislim da ekipe i komunalci i privatnog partnera dosta dobro odgovaraju tom zadatku, uvek ima primetbi, mi stalno ponavljamo iz gradske uprave, šaljite nam, javljajte nam da mi imamo pravu informaciju, da bi mogli opet u okviru mogućnosti, mi nismo čarobnjaci da... Lično ja u želji da razumem ljude, tamo gde pozovu ja odem, evo primjer sinoć, međutim ima oni koji kritikuju s pravom ili ne, ja ću vas zamoliti da, da na neka pitanja odgovorimo. Evo neka Brankica Savrić, Ulica Pobede prema glavnoj ulici. Da li možemo ovako, generalno, ja ću opomenem to, da. Vi ste dobili moju poruku, da. Pa da eventualno pokušate da vidite šta se može. Ja bih samo telegramski da čitu. Sledeće, Staničenje. Takođe se loše vidi. Temska, ništa bolje. Vojnegovac, ništa bolje. Mrak je u Velikom Selu. I on me sad kritikuje dosta više Krupac i Poljska Ražana, da li možete i problemima drugi da se pozabavite. Ja to prenosim i na, na vas u smislu, kada stignu informacije, pretpostavljam da vi reagujete znajući kako radite. To je jedno od dodaću ovome Dečansku. Čini mi se da sam vidio da se nešto malo popravio ili sam pogrešio, i da vas pitam, sinoć ste posle našeg dogovora, sinoć ste bili i u Krupcu. Tamo sam dva problema čuo. Jedan je da nema onih svetiljki fizički, i drugi je ona žena, ako ste gledali što je rekla, da je na, nešto slabije nego što je bilo. Da je tamo u glavnoj ulici, kako je oni zovu, podignite slobodno, u glavnoj ulici, kako oni zovu, bolje svetlo nego kod njih u ovom gornjem sokaku. Generalno, sve primetbe i ove primetbe, znači mi prihvatamo, prosleđuju se ekipama tamo gde, gde ima potrebe, izlazimo mi, vršimo procenu, opet ono je osnovo čega mi krećemo, znači potrebe i mogućnosti. Mogućnosti su takve kakve su, znači u količinama i u strukturi, da, da. A onda je na nama da, da, da imamo tu možda nezahvalnu ulogu, da vršimo procenu potreba. Znači nemamo mogućnosti da, da svuda i svima... 76 sela, ne da, znam koliko ulica u gradu. I plus imamo vikend naselja i svega, znači mi razumemo želju i potrebu ljudi, ne možemo se... da kažemo da nekom ne treba javna rasveta. Međutim, imamo neke osnovne principe na osnovu koje, kojih vršimo neku selekciju kada dođemo u situaciju da treba da vršimo selekciju. To što ste napomenuli, logično je i pristup je da glavne saobraćajnice uvijek imaju jače svetljenje sa tako većim spektrom. To je osnov te uslovno rečeno nauke. To jeste dobro, nauka, dobro, znači da. Javna rasveta. A da sve one saobraćajnice niže greda imaju osvetljenje, znači manjeg intenziteta, manjeg spektra, možda u nekim slučajima i sa većim razmacima. I zato ovo što ste rekli u selu Krupac, ta uslovno rečeno glavna ulica gde imamo veći intenzitet saobraćaja, gde je veći broj... I šira je... Šira je, tu mora, znači zakon kaže da to je
te kategorije saobraćajnica koje su ranije bile M1, 2, 3, 4, 5, 6, znači to, tu mora da postoji jačaja. Što idemo više ka obodu, gde postoji saobraćajnice, gde je manji broj korisnika, gde teoretski možda u nekoj saobraćajnici, sem tih nekoliko kuća koji žive tu i njihovi gosti, a oni svi koriste, da bi došli do svojih ulica, koriste te glavne. Drugačiji je problem gde nema svetiljke na stubovima, a možda ih je ranije bilo. Pomenuli smo tu kod Malog mosta, vi ste rekli da ćete da vidite. Ovde u Krupcu videli ste juče da nema svetiljki. Video sam da nije bilo u Dečanskoj. Šta u tim situacijama? Ajde i konkretno mi reći. To je ona situacija tamo gde vidimo da nisu postojale svetiljke. Tako je. A vidimo da postoji potreba. Tako je. I ako imamo mogućnost. Opet se vraćam na ovom opitanju. Vi ste mi rekli da ćete vidjeti sa partnerom ovo za Krupac. Da, opet zato što je ta količina ugovorena sa... Ali zaista je tamo mrak, videli ste. Da. E sad, činjenica da do sada nije postojala tamo javna rasveta, činjenica da postoji potreba, pođemo od toga, ako postoje mogućnosti, nema razloga da se to ne interviniše na način da se doda jedna, dve. Ali opet kažem, bilo bi idealno da imamo mogućnosti da odradimo ceo sistem ono školski, da svuda i mi opet nemamo razloga da se ljutimo na sugrađane, svako ima pravo da zahteva i da traži, naše je da u okviru mogućnosti i nekih pravila struke najravnomernije odradimo. I poslednje pitanje iz ovog dela, ste dobijali povratne informacije? Jesu sad računi manji, niš? Jesmo. Znači, evo sad im, još je rano za analizu. Treba tako je, zato pitam onako. Evo sad ovako, račun za septembar u kilovat časovima. Da. Govori da je negde potrošnja, znači već u septembru smo imali značajno veći broj svetiljki ubačenih u sistem. Da je nekih oko 40-45% manji u kilovati. Dinarima je skuplji, zato što smo mi imali jula meseca, početkom augusta, javnu nabavku za električnu energiju, gde smo, opet prateći, ne mi da pratimo, nego ponuđači su pratili te trendove, mi imamo mnogo, mnogo skuplju električnu energiju narednih godinu dana. Još dva pitanja, rekao bih, također životna. Krenula je ili se najavljuje još ozbiljnija kriza u svetu energetska. Kako vi razmišljate, tu je i toplana, tu su i škole i tako dalje, sve ono o čemu vi brinete. Kako vi gledate na to? I da li se spremate za to? U principu, kao gradska uprava, mi smo već par godina unazad imali neke projekcije i pretpostavke koje su nama ukazali, mislim, ljudi koji su iz te struke relevantni puno od nas, da će u tom pravcu ići ceo sektor energetike, da će pre svega da se vrši promena energenta, a i da će cena energije da ide naviše. U skladu s tim, u onom delu gde smo mi nadležni, znači kao lokalna samouprava, to je, na primjer, u delu grejanja, sistem daljinskog grejanja, javna rasveta, potrošnja javnih objekata, znači struje, grejanja. Mi smo gledali da pokrenemo na vreme, bar po nama, neke aktivnosti koje su opet bile realne u tom trenutku, da bismo stvorili neke preduslove da spremnije dočekamo ovo vreme koje je, nažalost, evo, došlo. Došli smo u situaciju da energenata, raspodela energenta se vrši drugčije, da cena energenata ide naviše. U tom domenu mi kao lokalna samouprava smo u domenu javnih objekata još 2013. 14. u saradnji sa GIZ-om krenuli u onaj projekat javno-privatnog partnerstva biomase u 4 škole, koji je nama mnogostruko značajan, znači veliko iskustvo, veliki efekti i pozitivan imidž Pirota u tim krugovima koji se bave... Pretpostavljam i kvalitet grejanja, da. Kvalitet, pod jedan, kvalitet grejanja, toplotni komfor je znatno uvećan, znači to korisnici, učenici, zaposleni. Trošak je značajno smanjen, negde oko 40% u zadnjoj sezoni, u odnosu na referentni period pre toga. I na taj način mi smo
rešili jedan veliki problem koji se ticao znači korisnika, ali ticao grada što se tiče budžeta. Javnu rasvetu smo prepoznali još pre nekih 5-6 godina kao potencijal za uštedu, znači s jedne strane povećanje kvaliteta, a s druge strane potencijal za uštedu. Sad u ovom trenutku je diskutabilno da sad kažem da je povećan kvalitet zato što neki kažu da nije, ali evidentno je ova druga strana da u ovom trenutku znači mi na neki način da nismo ušli u javno-privatno partnerstvo. Taj račun naš za električnu energiju i za održavanje bio bi sigurno u odnosu na prošlu godinu možda bio i dupli. Ajde, to je sad u domenu pretpostavke. A to je mnogo za naš budžet. Trenutno najaktuelnije u odnosu na sve ono, vidimo šta je kada je u pitanju gas i da ne nabrem. Trenutno šta je najaktuelnije? Ono što onaj segment gde je po obimu najveći i najznačajniji, to je sistem daljinskog grejanja kod nas. Dobro, mi smo preduzeli, gradska toplana, saradnji sa gradskom upravom, već korak je da je pre dve godine pređeno na komprimovani prirodni gas kao neko iznuđeno rešenje, zato što nemamo gasovoda, to je znači gas iz gasovoda koji se... Gasovod čekamo. To je gas koji je iz gasovoda, ali koji se dovozi specijalnim vozilom i samim tim je skuplji nego sam gas iz gasovoda. Sljedeći korak koji čekamo to je gas, međutim opet tendencije i cene gasa i snabdevanja su da u budućnosti sigurno neće ići naniže, a i uvek trebamo da imamo na umu da je to energent koji nije lokalni, znači zavisimo od uvoza. Ono što je nama lokalno, to su obnovljivi, solar, vetar i biomas. Pirot kao Pirot, kao lokalna sredina, od puno relevantnih faktora, ljudi koji su iz te struke, je prepoznat kao jedna od najboljih sredina za korišćenje biomase, pre svega zato što imamo takvu strukturu biomase, nije samo bitna količina, nego i struktura i svega, tako da i plus, opet se vraćam, imamo to pozitivno iskustvo iz tog prvog projekta, i onda smo mi odlučili da krenemo u taj postupak prelaska celog sistema daljinskog grejanja na biomasu. U domenu solarne energije imamo značajne aktivnosti koje rezultuju kroz odluke Skupštine gde potencijalni partneri, to jest potencijalni investitori kreću u konkretne korake. U ovom trenutku, znači, imali smo prvi deo gde možda negde na proleće gde kroz Skupštinu krenulo se u izradu plan detaljne regulacije za solarni park u reonu sela Dobri Do, a sad sledeći na poslednjoj Skupštini je isto solarni park u reonu sela Ponor. E, na to sam mislio, da. To su vrlo pozitivni efekti, pre svega. To je ispitano koliko sunčanih dana, bla, bla, bla. Rezultate o sunčanim danima imamo mi dugo, i država i mi kao lokalna samouprava, međutim svaki privatni partner, pored tih rezultata, gleda da zatvori... To će isto biti sa privatnim partnerom? Ne, to su privatne investicije, znači to dođe privatnik koji želi da investira. A vi mu samo... Ali u toj proceduri je neophodno, znači, donošenje nekih odluka koja gde je u delu... I razmišlja ti o vetru, ja gledam kad idem u Grčkoj koliko toga ima. Je se razmišlja onako na daljinu neko vreme da se... U principu mi kao lokalna samouprava omogućavamo preduslove potencijalnim investitorima. Iz naše iskustvo da u zadnjih par godina maksimalan akcenat je na solarnoj energiji. Za energiju vetra je postojalo interesovanje pre nekih 10 godina. Mi smo imali aktivnosti pre 10 godina, dve firme, jedna iz Portugalije, jedna iz Belgije, koje su u to vreme bili lideri u svetu, su dolazili kod nas, interesovali se za određene lokacije na Staroj planini. Čak jedna firma je 6 meseci imala i probna merenja, na osnovu kojih su doneli odluku, međutim jedna i druga firma su odustali, nisu nam zvanično i nisu ni bili dužni da nam kažu zbog čega. Ono što smo mi na neki način
saznali u razgovoru s njima, znači da postoji potencijal na Staroj planini za proizvodnju energije iz vetra. Međutim, to je takva tehnologija u to vreme bila koja zahteva bolje pristupne puteve i komunikaciju da. 12 meseci do samih. Još dva detalja samo. Ovih dana je, da tako kažem, interesantno gleda se na našem portalu, mi smo stavili sajt o zagađenosti vazduha. I Pirot je stalno gore u vrhu po tome. Kakav vi uvid kao grad imate u to i koje su to relevantne informacije? Ko beleži relevantne informacije o zagađenosti vazduha ovde kod nas? Pirotu, mislim, pre nekoliko meseci je nabavljena i instalirana ta merna stanica, ona se nalazi u dvorištu tehničke škole da. I ta oprema koja je u toj stanici je relevantna i kvalitetna i ona daje znači realne podatke. Naša ideja i razmišljenje da bi uopšte krenuli u neke aktivnosti, moramo pre toga da znamo gde smo, šta smo, u kom pravcu treba da idemo i podaci sa te stanice su dostupni znači građanima. I ono što je bitno da je sama stanica koncipirana na taj način da meri određene segmente, ali da u slučaju potrebe i mogućnosti može da se nadogradi u smislu da... Je to relevantna stanica koja ispunjava sve uslove i koja je po kriterijima za da, vas? Da, to je sprovedena znači, javna nabavka gde je nabavljena oprema koja ispunjava sve standarde koji su propisani i te rezultate koje daje ta stanica su... Dobro, sad pitam praktično, oni izmere i kome ovde u ovoj zgradi daju informaciju i koliko brine ako smo stalno gore u vrhu? I kako tražite zagađivače? Ovako, to je sad vrlo kompleksno, analiza podataka, to je isto jedna... Dobro, kažete ukratko da običan gledalac razume. Podatke koje ta stanica prikuplja, mislim... Da bi se došlo do nekih zaključaka ozbiljnih, treba prođe neki period. Obično to godinu dana, pa se analizira ceo period, pa se kaže u tom delu godine imamo povećeno te čestice, pa onda se razmišlja zbog čega počinje grejna sezona, nigde na svetu kad krene... Ko su zagađivači sve? Da, onda ako se kaže ovde, pa se zavisi od lokacije, pod stanice, zna se mikroklima, odakle dolaze vetrovi, znači to je isto kompleksna materija. Rotoplana je ugasila dimnjake. Da, ali evo sad ta lokacija koja je izabrana u tehničkoj školi nije slučajno izabrana i nije izabrana od strane nas, nego stručnih ljudi i lica koji su rekli tu ćemo da stavimo sada da bi iz nekih razloga imali možda najrelevantnije podatke na osnovu kojih možemo da donesemo zaključke da li je, jeste i odakle i ono što je najbitnije kako posle to, ako ima potrebe kako to sanirati i smanjiti. Ako ima zagađivača da li imaju filtre da. I tako ali da. To je da bi smo došli do te faze moramo taj monitoring razumeo se. I poslednje, evo stalno pitam vi reagujete pozitivno na to stalno ljudi zovu Knjaževačka, kad ćemo da rešimo? Pa situacija je takva, znači već i za 21. znači završena građevinska sezona uslovno. To je takav projekat, mi smo prepoznali značaj, znači ne potrebu, nego i značaj, potrebe kod ljudi, ali značaj za grad. Vi ste rekli projekat, treba se... Projektna dokumentacija urađena je sada sledeća faza na osnovu toga da se vidi mogućnost izvor finansiranja, mogućnost finansiranja i da se definiše dinamika. To je ono što mogu da. Znači sad je tehnički deo je završen što se tiče tehnički deo, projekta? Znači, to je projektna dokumentacija gde su inženjeri odradili, gde se zna projekat, pretpostavlja se okvirna cena projekta, sada dolazi... Sa papira na delo i na par. Da. Pa osnovno uvek je problem naći način finansiranja i... Da li postoji neka procena koliko bi trebalo to? Iskreno kažem, ne znam ovo problemu. Ne. Ima vreme. Hvala vam lepo. Nastavljamo da sarađujemo što se tiče svetiljki. Vidite za ovaj krupac i eventualno ovo sve drugo šta se može da uradi. Hvala vam lepo. Hvala vam. Hvala.